I pozdrav ljudi, s vama je Kikeri KMC. Ljudi, izvinite što nije bilo klipova. Bio sam na zimovanju na Zlatiboru i nisam mogao da snimam. A nešto mi je i bilo sa laptopom i nisam mogao. I samo da vam kažem da će uskoro da počne Minecraft preživljavanje serijal bez hakovanja, a neko preživljavanje će možda da bude i hakovano kao. Aj ne. Ako se pitate koji je ovo skin, to mi je bio stari skin, nego sam ja teo da snimam sa novim. Ovo mi je jedan, neću da vam pričam kako zove. Mislim, dobar je skin, pošteno. Evo, ruka dobra, ovako, inače, ne znam više šta da kažem za ovo obevaštine. Nema veze. Bio je Super Max ovde. Šta? Nema veze. To bi bilo to. Nadam se da vam se svidelo obaveštenje i pozdrav.